Sve gradonačelniče, ono što smo Jovica Jovanović i ja malo pre konstatovali, da vas viđamo svuda gde su sportska takmičenja i da je za nas koji volimo sport veoma značajno da je gradonačelnik pored ostalih oblasti okrenut i sport. Ima vas na krosu, ima vas i na drugim takmičenjima, to je ono kako vi doživljavate. Međutim, vaša politika je omogućila vaš način razmišljanja da Pirot ima sve uslove da se deca bave sportom. A ovaj kros je na neki način krem, šlag na sve ono što se događa. Ovaj kros jeste jedan od najmasovnijih događaja koji organizuje Gradska uprava i Sportski savez. I meni je drago što je zaista puno dece danas na keju. Drago mi je što smo kej doveli u jedan pređašnji oblik, da tako kažem. Brzo će ovde da nikne trava ponovo i bit će opet prelepi kej. Zaboravit ćemo šta se sve radilo, ali da ne pričamo o tome. Ja mislim da kros možda ponajviše poprima oblik one olimpijske formule, važno je učestvovati, a ne pobediti. I zaista to tako, svoj deci koji su danas trčala čestitam, na neki način su svi pobedili, a naravno pobednici su dobili i diplome i medalje i prigodne poklone. I jednostavno se trudimo da u Pirotu imamo sport za svakoga. Od deteta u osnovnoj školi, vrtiću, predškolskom obrazovanju, do onih koji se profesionalno bave nekim sportom. I nije slučajno što će Pirot 2020. godine biti domaćin školskih olimpijskih igara. Kao što vidite, organizacija je dobra i mislim da Pirot može da nosi i taj epitet sportski grad. O tome ću vas pitati kasnije, uzeli ste mi pitanje. Kada je kros u pitanju, u mnogim državama svuda je ili gradski kros ili ovakvi krosevi na otvorenom su praznik. Stvorili ste sve uslove. Sad to mora u glavi da imaju i roditelji, i nastavnici, i deca, i da dođu ovde da trče. To trčanje je samo radi zdravlja, tako da moramo malo tu da menjamo način razmišljanja. Pa moramo mi u mnogim sferama da menjamo način razmišljanja. Ako pogledate kako se ljudi parkiraju po gradu i gde se sve parkiraju, šta sve bacaju i gde bacaju, ako pogledate šta sve bacaju, kako se ophode prema mladim stablima i tako dalje, tako dalje. Ali to je permanentna borba i permanentna edukacija. Upravo od ovakvog uzrasta najmlađih počinje ta borba i ta edukacija i ja se nadam da veliku ulogu koju imaju profesori i nastavnici pre svega ispunjavaju tu ulogu. To se vidi kasnije kod odrastanja, ali od deca koje su se ovde pojavile i trče i bodre svoje drugare, ja se nadam da su oni koji štite ovaj grad. E sad počeli ste priču, Pirot će 2020. biti olimpijski grad. Sve ovo što se sada događa na neki način je uvod pripreme, bio onaj skup jedan zvaničan. Dakle, pored ostalih nekih karakteristika, moćemo da u istoriji pričamo da smo bili olimpijski grad. Ovde će doći deca sportisti iz svih gradova naše zemlje. Pa mi smo maltene spremni za olimpijadu školsku 2020. U toku 2019. ćemo još nabaviti rekvizite za sva sportska takmičenja koje nedostaju, mada kažem da smo već spremni. Ono što nama nedostaje je atletski stadion. I to nećemo biti u mogućnosti verovatno da ostvarimo za 2020. godinu. To takmičenje će se verovatno držati u Nišu, ali sva ostala takmičenja će biti u Pirotu, mada je moj predlog da se nešto malo distribuira i ka susednim opštinama, Beloj Palanci, Dimitrovgradu i Babušnici. Da živi ceo okrug. Tako je, tako je. Imaćemo još razgovore sa vojskom oko smeštenih kapaciteta, ali to ja mislim očekujem u drugoj polovini 2019. da se sve finišira. Kada razgovaramo o drugim oblastima, onda na neki način objašnjamo i karakterišemo sve ono što se događa kada je u pitanju sport, sve se to vidi takođe na delu. Apsolutno, pa mislim da pirotski sportisti svake nedelje imaju brojne nastupe što u Pirotu, što na strani, u raznim takmičenjama, raznim selekcijama i jednostavno mi pokušavamo kao grad, mada su zahtevi sporta sve veći i veći, da omogućimo svim timovima koji se takmiče u bilo kojoj ligi, u bilo kom takmičenju, da imaju sredstva i da onako reprezentativno i dostojno prezentuju naš grad.
to ulaganje u sport, vaš u kvalitetan sport, na neki način je vodilja i ovoj deci da, da se uključuju u sport, tako da ja bih rekao da je to dvostruka pobjeda. I novac za kvalitetni sport, za objekte, ali i da deca počnu da se bave sportom. Da, pa ja dok sam delio ove medalje, obično pitam decu da li se bave nekim sportom. Bukvalno svi, većina, koji, da, svi koji pobeđuju se bave nekim sportom, što je dokaz da su ona fizička spremnija nego deca koja se ne bave nekim sportom. To nam je motiv da deca uključujemo u sport, to je motiv zašto organizujemo i zimsku školu sportova, da se deca približe sportu, da nauče neki sport, da zavole neki sport, pa neka i menjaju. Neka danas i treniraju jedan sport, sutra drugi, ali postoji određeni broj dece koji konstantno treniraju jedan sport i napreduju, a druga neka zdravo odrastaju, to je nama cilj. Vratit ću se na kraju onome što ste rekli da svi ovde pobeđuju. Ja vam čestitam, Pirot je još jednom pobedio ovde na Keju. Jeste, hvala vama i zaista svi koji su izašli da bodre decu, bake, deke, mame, tate, drugari, svi smo zajedno ovde pobedili.